Majstore? Da? Neko je ovdje izgleda zaboravio ove stvari. Ko je? Pa ovo je Češalj, lična karta, valjda Karmin. Majku, niko da zaboravi malo maraka, nego samo lične karte i kišobrane. Hoćete vi ovo da uzmete pa da vratite vlasniku? Nemam ja kad to, gospodine, da jurim ušterije i da im vraćam dokumente. Već sam 10 sati za volanom. A i meni je vala nova godina. Dobro. Stigla sam, čao! Života! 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 Pa šta je? A tu si? Tu sam. Jao, sad si našao da se briješ kad ja treba da idem u kupatilo. Ko zna kakav si džumbus tamo ostavio? Nisam ostavio nikakav džumbus, imam samo još malo da prosušim kosu i gotovo. Jeli, šta si rešio? U vezi čega? Pa idemo li mi nekud? Kuda da idemo? O, kuda pa? Na doček nove godine. Da me deru mangupi, lopovi, to ne dolazi u obzir. Da ja spiskam celu platu za jednu noć. Pa dobro, kuda se to spremaš onda? Idem da predam pazar. Moram do 2 sata da predam sve pare na blagajnu. I zato se tako udešavaš i pereš kosu? Moram da perem kosu dok još mogu. Jer kad ti uđeš u kupatilo, tad više nemam nikakve šanse. Jao, kakav pazar bankroti jedni. Bože, šta radi ova torba nasred stola? Nove godine, užasno me bije. Svi se kao tu nešto vesela, ovamo odrani ko majmuni do gole kože. Naravno, već 5. januara počinje svađa u kući. Nemamo ulja, nemamo jaja, nemamo lorbera, nemamo bibera. A šta imamo u kupatilu? Šta imamo? Imamo dotrajelu tuš bateriju koja pršti na sve strane. Imamo naprslu WC šolju, jer si u nju sipala vruću vodu. Imamo punu mašinu do pola opranog veša, jer je programator stao na 7. A ja treba da razbacujem pare na gala dočeke. To me dolazi u obzir. Razmisli malo, Živkice. Uzmi se u pamet. Ajde, sad ću ja. Momenat. Koga tražite? Gospođicu Zmijanac. A ko ste vi? Života. Koji život? Života Živanović. Našao sam neke vaše stvari, pa hoću da vam ih predam. Kakve stvari? Dobar dan. Kakve moje stvari? Pa vašu ličnu kartu, recimo. To ste vi pogrešili. Nikakvu ličnu kartu ja nisam izgubila. To je greška, gospodine. Molim vas, Svašta. Šta je ova izmislio? Bože, ličnu kartu. Gde mi je lična karta? Stvarno lična karta. Gospodine! To ste vi? Lakše malo! Ja, šta je bilo? Kafu. Nešto se desilo? Jaku, crnu, duplu kafu. Molim te, sama nisam u stanju da je skuvam. Mogu da uzem jednu cigaretu? Jaj, opet si propušila, uzmi. Jesam. Ajde, molim te, idi stavi za kafu. Češ ti jedno piće? Hoću. I? Šta se desilo? Pričaj.
Otvorim ja njegovu tašnu. Čiju tašnu? A životinu, onu poslovnu što je vucara sa sobom po ceo dan, kad ide da radi ne znam nija šta, kao da je guverner u nekoj banci, a ne šef u bankrot poslovnici. More, svi su danas bankroti. I poslovođe, i guverneri, svi, šefovi, svi. I slušaj, molim te, otvorim ja tu njegovu tašnu. Slučajno, kad unutra... Najde, popi, popi malo. Hvala. Kad unutra... Njena lična karta, molim te, daj mi još jednu. Čekaj, čija lična karta? Njena ukosnica, češljic za kosu, ruž Yves Saint Laurent i njena lična karta i sve to u jednoj koverti pokupljeno, valjda sve što je pogubila da izvineš po krevetu i na recepciji hotela. Da, a ko? Ma ona, o Bože, ona. Ja sasvim normalno, znate, sednem u taksiku, obično, ja lo osetim da... Baš vam hvala. Izvinite za ono malo pre. Ma nema problema. Znate, dolaze razni, uznemiravaju. Šta ja znam, ko sve. Kakvi su danas. Ja sam non stop u nekoj frci. Ja. Evo, vidite, zvoni. Opet zvoni. Halo? Dobro, da. Evo, za pet minuta dolazim. Dobro. Silazim. Samo da vam kažem za taksi. Ko bi sad očekio, sednem normalno u taksi. Znate, ali ja moram da idem. Čekaju me. Molim? Čekaj me, moram da krenem. A da, i mene čekaj. Mene ne čekaj, ali moram da krenem. Aha, dobro, odlično. Ovo je za vas. Gospodice Zmijanac, ja novac ne mogu da primim. To nije novac. Nije novac. To su pozivnice, želim da budete moj gost. A pozivnice? Da. Molim te, sipem još jednu. Ajde, bogati ženo, šta pričaš? Pričam ono što sam videla. Pa šta si videla? Ličnu kartu i ukosnicu. I ruž za usne. I ruž za usne. Ruž za usne Yves Saint Laurent. Pa šta? I češljic za kosu. Pa dobro, sve to mogla negde da izgubi. Tačno mogla, ali zna se gde se to gubi. Tačno se zna gde se to gubi. Češljic za kosu se gubi kada se kosa raspliće, a kosa se raspliće kada se ide u krevet. Sa životom. A ruž kada treba da popravi šminku koju je on izmrljao. Života je razmrljao. A ličnu kartu na recepciji kada hoće da zbriše da je drugi ne vidi. Jao, ženo, Bože, pa ovo je čista paranoja. Pa ti ne vidiš kako ona izgleda? Šta kako izgleda? Pa zna se, ona izgleda onako. Ne. S onim grudima. Ma nemoj, molite, pa nemoj, pa svi kažu da je lepa. Ko kaže? Svi. Majde, zna se tačno pa nemoj, ko kaže. Ona je okružena poznatim, cenjenim ljudima. Što bi ona spala na jednog životu? Molim? Što? A šta fali mom životu? Pa prvo mogao bi da joj bude otac. Mogao bi, ali neće. Danas niko neće da bude ni otac, ni ujka, ni teča. Danas svi hoće da budu frajeri, face, švaleri. Ženo, pa nema on za nju pare. Bože, pa šta će njemu pare kada ona ima toliko para da bi mogla svakoga da kupi? A šta ima on, majke ti? Pa čime bi on mogao tako jednu curu da šarmira? Čime? Manire da ima, nema. Koje manire? Nikakve manire nema. Ja kad dođem kod vas, on uvek sedi i gleda televizor. Pa šta? Kako pa šta? Pa ređe da ustane majku mu, je li tako? Pa zeva, kaha, zine, nikad ne stavi ruku na usta. I izvini, molim te, psuje. Ja se stvarno izvinjavam, kroz ove zidove sve čuje tanki su. Izvini. Pa ako su tanki, to je muški glas, pa se čuje. Moj život ima muški glas, on je muško od glave do pete. E pa sad... A izvini, to se nekom dopada. Da li je muško? Ja to ne znam. Pa normalno je da ti to ne znaš, ali znam ja. I otkud bi, molim te, ti to morala da znaš? Dovoljno je valjda što ja znam. E pa ja znam da je sirov i neotesan i nije nikakav kavaljer. A što bi on prema tebi trebalo da bude kavaljer? Pa ja ne govorim za sebe. Kavaljer je prema meni moj muž. A kad je tebe tvoj poslednji put negde izveo? Kad? Pa gde da me izvede? Ej, bilo gde. Kad je kupio cveće? Kad? Cveće? Pa bilo kakav poklon, ženo Božja. Pa ja stvarno tebi govorim za tvoje dobro mnogo, ti njemu tolerišeš mnogo. A šta je tebi tvoj kupio? Pa evo, sad mi je kupio ovu srebrnu košulju. Pogledaj, pa ja mu to nisam tražila. A prošle nedelje mi je kupio parfem, i to kakav parfem. A ovaj pretprošle nedelje, svake nedelje me bar po jedan put izvede. Kada posle 20 godina braka muž tako...
naglo počne ženi da kupuje poklone, onda znači da je nešto zabrljao. Ma ne, moj šta zabrljao? Ne brini ti, ne kupuje on tebi poklone badava. Uf. I da znaš, kad god te tako iznena da izvede na večeru, znači da je nešto zgrešio, pa hoće to da zabašuri. A moj života to ne mora. Njemu je čista savest i ja sam mu sasvim dovoljna. Poslednjih 5 godina uopšte nije imao potrebu da me tako izvodi na večere, niti da mi kupuje nekakve poklone, a pogotovo cveće koje je onako već sutradan uvene. I molim te da se otkačiš od njega i da ga ostaviš na miru. Od koga? Životu! Prestani stalno da huškaš i da nabacuješ protiv njega. Jo, Bože, ja huškam. Ako tebi ne valja, meni valja. Pa ako ti valja, što si onda ovde došla da se žališ na njega? Ko se žali? Ja? Bože, pa ja se uopšte ne žalim. Kad sam se ja žalila? Nemoj, pa što si onda ovde došla? Došla sam da popijem kafu, a popila sam priču kako moj muž ne valja, a tvoj valja. Pa ne valja. I morala sam da popušim silne cigarete i da popijem sve ovo piće. Jao, jadnica. Đurice! Kako ti to izgledaš? Pa kad ništa se obučeš? Zašto da se obučem? Za doček. Znaš ti koliko je sati? I gde skitaš do sada? Kuća je otvorena, možda uđe kogod hoće. Kakav doček? Gala. Vodim te na gala doček. Jel? Jeste. Otkud sad to? Kako otkud? Jesi tražila da te vodi? Jesi li tražila ili nisi? Gotova sam. Evo sad ćemo. Hoćeš li da pogledaš ovo što sam obukla? A? Pitam da li je u redu. Koje? Ovo što sam obukla. U redu je. Pa onda idemo li? Evo, popim piće, popušim cigaru. Imamo vremena ako hoćeš. A evo idemo. Kako ti se sviđa? Dobro je pesma, mada mi aranžman malo prejak. Pitam za ovo što sam obukla. A, sviđa mi se, pa rekao sam ti da mi se sviđa. Koliko puta ti ponavljam. Ajde, šta si se ukipila? Dobro je, odlično. Šta si ti to obukla? Ko je? To? Pa rekao si da je u redu. Da li ste za aperitiv? Da, ja bih jednu votku. Dve votke. Odmah, gospodine. Što imamo lepog konobara. Pa šta me gledaš? Rekao si da je u redu. A šta je, bre, u redu? Ko je u redu? Ženo, gde su ti leđa? Molim? Gde su ti leđa? Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Pošto ste malo zakasnili, da li mogu da vam donesem predjelo i glavno jelo zajedno? Pa može. I ne samo da je lep, nego i vrlo ljubazan. Pitao sam te gde su ti leđa. To u što si ti malo čas tako diskretno zavirio, to je dekolte, duboki, leđni. Jeli? Kada ja ne znam šta je dekolte. A šta je kad nemaš ništa? Ti nemaš ništa, fali ti cela leđa. Žive li? Žive li. Ajde, što ja zavirujem, muž sam ti. Ali što zaviruju i drugi. Ja bar to radim onako diskretno, šarmantno, nonšalantno. Ovo je ovde zija. I ostalom, kad si ti kupila tu haljinu i od kojih para? Sad svi tu zevaju nas. Ne zevaju oni u nas, nego ti zevaš u njih. Svi ljudi gledaju program koji se dešava tamo. Znači, svi gledaju tamo, jedini ti gledaš ovam. Hvala, hvala, hvala lepo. Dakle, poštovane dame i gospodo, imam prijatnu dužnost da vam predstavim jednog od najpoznatijih mađioničara u Srbiji. U Jugoslaviji. U Evropi. U svetu. Dakle, najpoznatiji mađioničar planete nastupa... Nastupa... Ligba...
Big Lale. Zdravo, Jo. Zdravo, zdravo. Vidim da se zabavljaš, radiš neke trikove, a? Eto, malo. Hajde, pokaži meni jedan trik, da vidim šta to radiš. Jel nemaš slučajno pri sebi jednu maramu? Imam. Kabra kadabra. Tangela bloć. Evo je, opala. Izvoli. Ja. Pazi sad ovaj trik, vrlo je brz. Ovako samo... I šta? I šta? Ovdje se nalazi jedan... Da vidim. Šta? Pa prst, evo vidim. Prst, jesi siguran da je prst? Jeste. Doni. Puf, uf. Apsolutno. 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 Zabra! I ovo, da te nešto pitam, šta je ovo piše ovde? I love magic. Voli magiju. Da, to se odnosi na mene. A što tebe tiče, ti si svoj zadatak završio. Big Lale! Hvala! Hvala lepo, hvala! Da se malo zabavimo zajedno. Kako ste, gospođe? Dobroveče. Ili sve na svom mestu? Odlično, da vidimo ovde. Dobroveče, gospodine. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro. Dobro ste. Kako se vi zabavljate? Dobro. Evo, mogu da pređem malo sa ove strane, da se zabavimo zajedno. I da vas odmah nešto pitam. E, koliko je sati kod vas? Dozvolite, hokus pokus. Dozvolite. Mogu da posudim vašu cigaretu? Hvala. Uh-huh. Odlično. Uh-huh. Super, majko. Uh-huh. Abra kadabra. Ovaj ne samo da gleda, nego i ruku zavlači. Dozvolite. Hvala. Samo moment. Zar ti ovaj ne liči na onoga? Koji ovaj? Konobar. Na kog onoga? Pa na onog doktora iz serije. Meni strašno. Isti doktor Popac. Samo se ti sapunjaj. Molim? Samo sapunice gledaš. Svake nedelje te sapunjaju i puna ti je glava sapune i doktora Popaca i Kildera. Nije ni čudo što onda u toj haljini sa takvim leđima izgledaš kao ove pop, folk, turbo, pevačice ove. Izvini, molim te, ja sam se obukla onako kako mislim da treba, a primetila sam da ti te novokomponovane uglavnom i gledaš. Što ja gledam, ja slušam. A mene niti gledaš, niti slušaš. Pa šta da te slušam kad ne pevaš, one pevaju. Šta znači, ja kukam, jel? Pa uglavnom, po ceo dan samo nešto kukumačeš i zapomažeš i sad ja to treba da slušam. A dobro, onda me bar gledaj. Gledam ja tebe, ženo, pa se mislim, odakle ti ta haljina? I ko je platio, ko je dao pare za to? Ti. Molim. Ovu haljinu si platio ti. Ja! E, tiše. To. Oh,
like it today. Kad sam ja tebi kupio tu haljinu? Tačno pre 20 godina. Ja tebi? Da, tada smo se još zabavljali. O, ja se izvinjam. Srušio sam vas bolera. Ništa, ništa. Hoćete li da vas ogrnem ili da stavim preko stolice? Ne, stavite preko stolice. Hvala, vrlo ste ljubazni. I ti misliš da si još devojka i da možeš opet da se uvučeš u istu haljinu? Devojka nisam, a da se uvučem mogu, kao što vidiš, i to bez po muke. I sad ćeš još i da propušiš. Kada zapališ cigaretu? Ko prava barska ptica, još samo da te posadim na onu visoku stolicu. Pitam, lepo, hoćeš li da mi zapališ cigaretu ili nećeš? A noga preko noge, pa purnjaj sa šankom kukom. Ajde, molim, dozvolite. Hvala. Slušaj, Živana, hoćeš li da prestaneš da očijukaš sa konobarom? Ja? A da. Stalno mi se tu nešto muva oko stola, kao fol nešto tu posprema, donosi, odnosi palicu. Konobar je. Baš zato što je konobar, trebalo bi malo da poštuješ i sebi i njega. Izvinjavam se. Izvolite, gospođa. Dobro, majku, misli ti čula šta sam ti rekao? E, lakše malo. Šta bre, lakše, šta hoći ti? Lakše malo, vidiš da počinje numera, oću čujem. Ba šta ima, čuješ? Jaka stvar. Nam je strašno hladno. A ja sam ovde zadužen da vama bude toplo. Zem se, dragi moji. Direktor jednog zoološkog vrta spremi se i ode na službeni put u inostranstvo. U međuvremenu desi se crkne majmun. Ostali službenici se skupaju i napišu jedan telegram. Kaže, gospodine direktore, nama je u međuvremenu crko majmun. Ne znamo šta da radimo, da li da kupimo novog ili da čekamo vas. Aha. Dobro, molim te, šta ti je sad taj čovek kriv? Hoćeš li da očijukaš sa njim? Ja. A vidiš da mi se navrzo na leđa? Verovatno ti i on liči na onog iz one serije. Kog onog? Iz koje serije? A onog, šerifa McClouda iz one serije Srećni život, bolji ljudi, ne znam. Ej! Ti stvarno pojma nemaš, sve si pobrkao. I molim te, prestani već jednom da me brukaš. Ja sam mogao reći svuda nastupao. Po svim halama, salama, školskim dvoranama, kafanama, jaslice. Prije neki dan ja nastupao u ludnici. Bilo ludo i nezaboravno, te li da me zadrže tamo? Kažu, ovo je neki naš. A sve vreme dok sam bio tamo, ide iza mene da mlada i lepa devojka kaže, jao, jao, što si ti lep, jao, što si ti lep. Ja nešto gledam pa se mislim, sestro, ti odavde dugo neće da izađeš. Da li vam ovo odgovara? Može. Samo molim vas da bude hladno. Svakako. Šta ti može? Jel ti hoćeš da ja izvedem neku svoju tačku? Koju tačku iz tvog bogatog repertoara? Pa ćemo da prevrnem ovaj sto, pa flašu u glavu doktora konobara, a stolicu u šerifa McClouda, pa da završimo doček. A da možemo da popijemo flašu vina? Da, ali koju? Jel se ja nešto pitam za ovim stolom? Možda ja hoću vlasotinački grom, recimo. To je dobro, vino je jeftino. Ovaj nam tu valja neko bez veze skupo. Sti uopšte pitaš koliko košta ta flaša? Valjda na ovolike tvoje tanjire mogu i ja da naručim flašu vina. Ovi tanjiri su gratis, piće se plaća. Čekaj, molim te, kako gratis? Pa tako, gratis. Je li, dečko, ti to tako donosiš, uopšte ništa ne pitaš, možda se meni to vino ne sviđa. Pa ne morate ga popiti, gospodine. S ovim stolom sve je onako gratis. Šta, i piće je gratis? Sve je gratis. Kakav je ovo stol? Čekaj, molim te, nešto sam te pitala. Hoćemo li da se kucnemo? Prvo mi odgovori na pitanje. Koje pitanje? Šta znači ovaj gratis? Gratis znači kad
Neko me nešto daje besplatno. Ko? Pa kad recimo neko nekoga časti. Znam ja šta znači, ali pitam te ko časti? Molim. Ko to danas daje nekome nešto besplatno? Pa sponzori. Danas u poslovnom svetu postoji nešto što se zove sponzor. Imaš sponzora? Mente, dozvoli mi da i ti objasnim. I ti imaš sponzora. Vidiš, u tom poslovnom svetu ja nisam deveta rupa na svirali. Ja se bavim jednim ozbiljnim poslom i mene moj direktor veoma ceni. Onaj koji ne može očima da te vidi. E pa ne taj. Ili onaj kome ćeš smrsiti konce. Već sam mu ih smrsio. A jeli? Meni je stvarno žao što ti uopšte ne pratiš moje poslovne uspehe. Ma šta kažeš? Da si bar jednom zavirila u moju torbu, videla bi šta ja sve nosim, koliko para, čime se ja bavim. Stvarno? Onda bi ti drugačije gledala na mene. Zabavljali? Super, super. Drago mi je. Poštovane dame i gospodo, stigli smo do najsvečanijeg trenutka ove večeri. Boga mi, bliži se 12 sati. Zajedno ćemo da odbrojimo. 5, 4, 3, 2, Nova godina! Nova godina!
ženo. Slučajno sam zavirila u tvoju torbu i videla šta radiš i čime se baviš. Fuj. Srećno novo, prijatelje. A? Ajde, batali ljutnju, pa nova godina je majku. Ne ljutim se. Ajde, živim. Živim. Jelija, šta bi ono malo po života? Ko je? Učini mi se ko da puče šamar, ne znam. A, to nije onako simbolično, za sreću. Šta, šamaratac? Jeste tako svake nove godine, da ne bismo poslali u toku godine. A, da. Pa evo sad, pogledaj, svi se ovde nešto ljube, a posle u toku godine samo šljašte šljake. Da. Ovako ona meni jednu šljagu, ja njoj. Opet šljagu i tako da smo tako mirni. Samo nešto ja nisam vidio da ti nju ošamari. A, ne, sad ću ja. Jel? Ali u toaletu. Ipak je ona dama, nema smisla. Da. Da, pa ajde. Ajde. Ja sam. Slušaj, te stvari koje si ti našla u mojoj torbi, to sam u stvari ja našao u taksiju. Ta žena je to izgubila i onda sam ja našao. Kad sam se u taksi, našao sam ukosnicu, ubo sam se i onda češalj, ličnu kartu, pa sam otišao ženi to da vratim. I onda je žena mene častila, dala mi te pozivnice za novu godinu i šta sad tu ima, molim te. Ajde, izađi, budalo. Ja sam izašla, ali budala više nisam. Pa kome ja ovo pričam? To stvarno možeš da pričaš samo nekom drugom. Čekaj, stani, molim te! Dobro, zašto mi ne veruješ? Pa mogao si bar da se potrudiš i da smisliš nešto manje prosto. Samo da ti objasnim. To je taj. Gospodine, vaša lična karta. Molim? Pođite za mnom. Zašto? Još pita. Molim vas, ne pravimo gužvu. Šta se dogodilo? Gospodine, napastalo damu u tabletu. Nije napastovao nju, nego mene. Tačno. Ovo mi je žena, ja sam pojurio za njom. Razumete? Ne razumem. Kako ne razumete? Ne razumete da neko može da trči, da juri za sobstvenom ženom? A zašto u toaletu? Da je poljubio. Nova godina je. Nismo stigli da se izljubimo u sali, onda... Molim vas, ostavite nas na miru. Hvala, Dušo. Marš. Kod mene. Hvala. Istina je uvek prosta, dušo. Kunem ti se da sam ti rekao pravo istinu. Znam ja to, mi gubimo, a vi nalazite. Ja se izvinjam, molim vas. Dobro, šta sad vi opet hoćete? Gospođa izgubila neke stvari. Molim? Ličnu kartu, zdravstvenu knjižicu, češalj, a ovo sam našao u pepeljari. Doviđenja, prijatno, srećna vam nova godina. Dobro. Vratite naše stvari. A sad, dame biraju. Domani ti faccio regalo e rendo di nuovo la tua libertà. Ti libero il cuore, così volerai e io farò almeno del poco che dai. Domani l'amore mi scopre sprovvista di cose da dire per te. Un'altra emozione poi
Sprovvista di cuore.